Kanal Eksplozija vam prikazuje. Aneli je radila u Bujanovcu i delila dečka s Aleksandrom, tvrdi Stanija, a evo šta još kaže. Kako piše portal Srbija danas, Dalila Dragojević je u emisiji Pitam za druga ugostila Staniju Dobrojević. Ona je tom prilikom iznela ozbiljne optužbe na račun svoje suparnice Aneli Ahmić. Kako tvrdi Stanija, Aneli je bila u vezi sa istim muškarcem sa kojim je bila i Aleksandra Nikolić. Stanija je sigurna da je Aneli radila u Bujanovcu. Aneli je bila sa istim muškarcem sa kojim je bila i Aleks iz Bujanovca. Aneli je isto radila tamo u Bujanovcu, on je nju strpao u kamion i otišli su u Švajcarsku. Njoj su valjda trebali ti neki papiri, čak sam čula i da je radila za tarifu neku nenormalnu. Asmin je sve vreme dobijao veliku podršku i čak mu je Instagram poludeo, cifre su mu vrtoglavo rasle, rekla je Stanija. Kakvi su vaši planovi za dalje? Da li planirate neki zajednički život? Pitala je Dalila. Ja ne znam kako smo mi uspeli da ostanemo u dobrim odnosima pored svega ovoga. Neka ostane na tome da ćemo još uvek razmisliti, ne znam tačno, još uvek ništa. Meni sad kao treba još jedan muškarac da mi kupi torbicu ili šta, ne razumem, rekla je Stanija.